Ok, znači ovo, evo ga krst, vidite ljudi, krst od krvi, znači. Ludnica. Ajde, uzmem moju kameru. Nemam ni punjač, na baterije radi, ko ne iz pre 100 godina. Ok, dobar dan, dragi ljudi, i pozdrav, ovde je Srba Gamer i nastavljamo dalje sa našom strašnom igricom koja se zove Outlast. Jedna mnogo zajbana igrica i ajmo da počnemo. Kao što vidite, ovde nema ništa, hajde izađemo napred. Ujebote, koji si ti? I vrata se samo otvari. Kakvo čudo. Ok, šta je ovaj? Jebem te usta, te imam vodu. Ajde ćemo kod njega. Zatvoreno ne može. Mogu ovo da skočim ovako? Mogu. Mogu odavde? Ne. Ovo? Ne. Ok, da vidimo onda šta ćemo i kako ćemo. Aha, ovi su bezopasni. Nećeš ovaj, brate, da me ti ubiješ ili ti? Ti se šetaš. A ti, brale? Ujebote, šta mi guraš? Vidio nogo, da... Ma, nema pa otvorio vrat ili mi se čini? I gde sad ne stoje, evo te? Okej, kako god. Imamo prvo ovde. Okej, nema ništa. Ajmo ovde. Okej, tu ćemo posle. Za svaki slučaj, možda ima negde baterije ili tako nešto. Okej, ovde nema ništa. Ujebo te, Bogu, da te jebo! Idi u kurac, evo te. Koliko ja vidim, nema nigde ništa. Znači, mogu da tražim jedno sutra, ovde nema ništa. Ovde možda? Ne. Ovde? Ne. A ovde? Ujebote, Bog, da te jebo, koji ti kurac jebote, koji ti problem? Idi u pičku materinu, jebote. Okej, gde je bilo ono u zidu? Aha, ovde. Ajde, može se prođe. Može. Okej, idemo napred. Iskačemo ovde, brate. Ujebem ti život u pičku, ti jebem. Ti kurac, brate, da si normalan. Šta ti si desao s facom, brate? Kaj ti kurac, tu bi sam ovdje kupiču. Idi ovoga. Šta pričaš? Tamo ne mogu. Ne, aj nema ništa da vidim. Okej, idemo tamo. Okej, nema nikog tamo. Ajde, idemo ovdje. Aha, znači sad smo na drugoj strani. Aha, sad znači ovdje. Polako, ali sigurno. I evo stigli smo na drugoj strani. Sada idemo... Ok, ti ne možeš ovdje prođeš, zatvorim se vrat. Znači idemo ovim putem. Šta ti radiš ovdje? Ti ne vidiš. Ha, krati krv, okej, kako ti kažeš. I idemo ovdje, ovo što mrzim stepenice znači. Ima ovdje neka baterija nešto. E, kak, e, legenda sam. Legenda sam. Ajde tamo da uzmem ovu drugu bateriju. Legenda sam, ajde ćemo gore. O, jebem ti mater, neće. Idemo još. Opa, opa. Gdje će ovaj dovolj da me napadne? Tamo nema ništa, ajmo vidimo ovdje. Fast ciklo. Razim ni šta će nam to uopšte. Čekaj, ne imaš. Sve ovo nisam pročito, evo te. Jebeš ovo mesto, kurac palac. Majmune, ušu si ovdje i sad jebeš ovo mesto, kao, puši kurac. Pa ne može to tako.
Upao si u govna sad, moram ja ti izlačim. Majmu. Aha, ovdje ne mogu, znači moram da idem oko. Ajde, idemo ovdje. I idemo ovdje. Ne, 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 ne. Ne, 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 ujebote. Brate. E, me vidiš, brate? E, brate. Brate, ću te stavim na YouTube, brate. Ovo ima nož, šta je ovo, pendrek, ovaj će me bijebati. Aj, polako, ja se šunjam. Idem, polako. Polako. Neće ništa mi škodi ako malo vremena. Potroši. Okej. Jebote, ovaj znam da idem. Neće ovaj da me napadne. Neće. Neće, znači slobodan sam, mogu da idem. Okej. Ovdje. Znači... Ujebem ti život u pičku, trči! Jebem ti set, jebem... Trči u pičku materinu, znači... Trči, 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 trči! Trči, zatvaraj vrata, trči, trči, otvaraj vrata, zatvaraj, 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 uđu rut, uđu rut, uđu rut, uđu rut, Oh! Ne! Ne! Trči, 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 Okej, izlazi. Idemo, sine, to je taj rad. Okej, izađi napad. Ovdje ima neke baterije, znaš, čekajmo, ovo, tišu, tišu. Jeste. Ovako, ovdje ima neke baterije, čekaj, zašto sam ja pustio ovo? Zatvori ovo rad. Zašto sam ja ovo... Nema. Nema ništa. Šta je ovo neko dugo? Aaaa, sam mi se otvorila ona vrata. Da. Sad znam. Okej, sad idemo. Idemo ljudi! Idemo! Uje, je li ovaj Juri? Okej. Ne Juri, on samo pokušava. Da uđu unutra, okej. Sad bacuju našto na mene. Ah, okupajte me, nisam se kupao 3 dana. Imam vašku glavu, ko perinač. O, koji su vi? A, to su ponovo oni. Uvijek se smijem kad vidim ovo. Vrate, pogledaj našto ličiše. Vidim ga gazi, vrate. Nekaj, mogu da otvorim vrata, ne mogu. Pa de, da otvorim vrata, jebili bi mi kje ovdje. Ajde, ćemo odmah. Aaaa, je ovo baterija? Jeste! To je to, sine. Ja ne znam sad gdje trebam ovdje da idem. Sam probao ovo. Ne može. Pa gdje trebam da idem? Čekaj. To je jump over, ne? Aaaa, znači mogu ovdje. Uuu, moćno, brate, osjećam se kao u Assassin's Creed, znači. Okej, znači idemo sad polako. Ovdje ne mogu, ovdje je zatvoren prozor, morat ćemo negdje gdje je pocepan. Aha, evo ga ovdje. Znači ovdje mogu doći. A njih dvoje nema. Okej, šta je ovdje? Ej, evo je kartica. A zašto nam služi ta kartica?
prati krv. Aha, ovdje može kartica. Ok, polako. Gdje sam? Ujebot. Šta je bro? Uje. Skaču rupe, šta? Ja, izlazi napolje. Ujebote boga. Ujebote. Zašto si ušao? Ne! Nisam rekao da uđeš. Ne, jebeti boga. Ne. Ponovo. Puši kurac. Gde sam sad? Ja stvarno ne znam da sam, šta? Aaa, nisi imao bateriju, zato sam tako loše video. Okej, oni će ovdje da izađu. Kako? Evo su. Begi u kurac. I sad... ne ulazi unutra majmuni. Nego begaju, pizdu materi. Znači idem skroz do kraja, pa šta bude. Šta sad? Da uđem ili ne? Ne znam sad šta da radim. Mogu ja ovdje, cao dan. Ne boli kurac, okej, ja ću uđem. Okej, oni otišli. Ko znam gdje su? Ima ovdje neka baterija, nešto. Nema ništa, moramo ipak ovdje. Okej, karticu imam. Pazi sad ovo. Puši kurac. Prati krv. Ali ne mogu da uđem unutra. Eka, zatvorim vrata sve priče. Može tu nešto da bude mnogo zajebano. I posao je kurac. Okej, ovdje ne mogu. Ajde, šta to lupa? Čekaj, čekaj. Ne mogu ovdje. Okej. Ujevat. Šta ovo, ja sam mislio FIFA ide u kurac. Evo ga. Eto. I idemo. Okej, vidimo što, gdje idemo sad? Okej, lijevo ne mogu, pravo ne mogu, moram ovdje. Okej. Šta lupo, idi, ne, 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 zatvor, teo sam da zatvorim vrata, idi u kurac. Šta je sad ovo? Ne seri. Gdje sam sad? Ponovo kroz prozor, brat. Uvijek kad vidim ovog debelog, znači uvijek padam kroz neki prozor. Ja ne znam šta je ovo. Kako je ovo ludnice, jebog? Dobro. Okej, da vi... ujebote, će mi padne kamera, a tamo da se ubijem, znači. Gdje sad? Ja ne znam da li je. Ja to on. Puši, kurac, ne mogu da verujem. Koji ćeš ti đavo ovdje? Begaj. Mo beži bre. Ej ljudi, ja sad ne znam ni gdje idem ni šta radim, ja samo begam. Begam, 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 begam. Beg, beg! Begam, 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 jel me on prati uopšte? Ma gdje me prati? Prati me! U tiđuku! Udario me! Usao sam se, brate, odjednom se pojavio, ne mogu da veram. Okej, ovdje ne može da prođe.
Haha, debeli, ne može prođeš. Idi u pičku materiju, znači. Koji ti problem imate? Koji ti kurac? Ovde? Ne mogu. Ne mogu ovde. Ajmo ovde. Mogu ovde. Mogu. Ne, ne. Nećeš valjda... A, da se ne plašim, onda si ti dobro. Idemo... Gde ćemo da idemo? Koga ima ovde? Aha, mogu ovde. Okej. Okay. Gde sad? Gde si te, bra? Ujebote bog! Mršu kurac! Beži! Mojdi u pizdu! Ujebem ti život. Ha, izeš ladan kura. Šta ti radiš? Ludnici. Ljudi, ja moram ovde epizodu, znači da završim. Hvala svima što ste gledali, nadam se da vam se svidjelo. Pošto je sad 10 sati, znači kad snimam, malo sam se usro. I ne znam što sada kažem, hvala svima što ste gledali, nadam se da vam se svidjela epizoda. Stavite neki like, bacite neki subscribe i to. I vidimo se u sljedećem. Peace, brate.